pričamo. Gde su ovi? Nisam se spremio za slike. Može pogled ovamo, molim vas, Janka, hvala. Dakle, Slavko, evo, večeras smo došli ovdje da podržimo Milančeta Radosavljevića u 82. evo na 3. godinu, dakle, prvi put koncert ovdje na Tašmajdanu. Kakvog ste vi mišljenja povodom toga? Zašto je čekao toliko dugo? Ta ideja, ja znam da je potekla od Ace Sofre i čestitao sam. Sjajan. Sjajan čin, prvo ljudski, a onda u svakom smislu dalje. Čovjek koji živi za muziku, onoliko koliko ga ja poznajem, ne baš puno, ali i to malo je bilo sasvim dovoljno da vidite jednu čistu dušu koja je posvećena muzici, ceo svoj život je posvetio toj ljubavi. I naravno da je iz tog njegovog dugog bavljenja muzikom su i dogodile se i takve pesme koje ostaju za vijek vjekova u narodu, jer i on sam kaže da je narodski pevač. I jeste i trebao sam da putujem, ali sam došao da ispoštujem tog čovjeka i drago mi je što ću večeras da budem deo njegove priče i celog benda Ace Sofre. Ja mu čestitam zaista, oduševljen sam na ideju uopšte da nešto tako grandiozno, veliko, Tašmajdan je Tašmajdan. Da li je zaslužio Milanče? Jeste, veliki čovjek. A sve nas pesma Dao bih ovo malo života pogodi kad je čujemo. Da. Zašto biste vi sad dali ovo malo života, što se kaže? Malo života. Samo za zdravlje i za ljubav, ništa više. Hvala vam puno, Slavko, divni ste, hvala vam.